Davno napuštene sa praznim i zakorovljenim dvorištima, kuće u okolnim selima postale su sve primamljivije za kupce. Uglavnom se odlučuju za jeftinija seoska domaćinstva u selima koje nemaju puno stanovnika i ne važe za bogata, pa samim tim ni zemlja, ni kuća i okućnica ne dostižu visoku cenu. Puno se kuće prodaju u selu, ima kuće za prodaju, jeftini kuća i tako. U kojoj ceni? Pa kreću se od, hajde da kažem, od 2 do 3-4 hiljade. Mnogi hoće da oforme i neku mini farmu, kao neke salaše. Znate, te kuće koje izlaze na, mi kažemo izlaz na poljanu, tu je idealno za držanje ovaca, koza i tako, znate. Mislim, jako je sada, eto, malo oživnulo. Živi smo od poljoprivrede i mi penzioneri koji smo se vratili, puno smo se vratili. Ja sam bio u Beograd, jedan iz Pančeva, drugi opet, ali svi smo odavde, tako. I vratili smo se tu da završimo, gde smo počeli. Eto. Agenti nekretnina kažu da je ovo tržište oživelo, da je potražnja velika, a zahtevi jasni. U poslednjih par meseci sve veći broj ljudi traži naše usluge, konkretno za kupovinu kuće na selu. Kuće su u rasponu od 5.000, u stvari od 5.000 na gore. To su kuće koje su za rušenje, za adaptaciju, renoviranje, mada ima i jako lepih kuća. Međutim, uglavnom se ljudi opredeljuju da kupe kuće u mestima gde ima reka, kanal, za rekreaciju i odmor. Retki su oni koji kuće na selu kupuju ne bili se bavili poljoprivredom. Uglavnom se odlučuju za voćarske i vinogradarske kulture, kao i nove, kao što je drvo paulovnija, koja je sve rasprostranjenija. Tu je svakako i etnoturizam koji polako, ali sigurno, postaje značajan izvor prihoda za čitave porodice. Među kupcima najmanje je Vrčana. Kuće uglavnom kupuju ljudi iz Beograda, Pančeva i okolnih mesta iz Rumunije, ali i sa juga Srbije.